Nakon 12 godina postojanja, lokalni radio 014 menja vlasnika i programsku koncepciju. Prošle nedelje radio je kupio Marinko Urošević, vlasnik radija AS iz Šapca, koji je najavio novu programsku šemu i nove voditeljske glasove. Na frekvenciji 98,2 Valjevci će moći da slušaju narodnu muziku i komercijalni program prilagođen tom žanru. Ono što se trenutno dešava jeste da se sada radi o toj promeni praktično vlasničke transformacije, o tom nekom prelasku i sa jedne programske šeme na nešto sasvim novo i nešto drugačije što novi vlasnik najavljuje. Izvesno je, bar po njegovim rečima, da Radio 014 više neće funkcionisati onako kako je ranije radio. Dakle, radio koji je bio prepoznat kao pravi gradski radio, sada će po njegovim rečima to biti narodna muzika, potpuno drugačiji programski format, dakle neće više biti informativni, već će biti u potpunosti komercijalni. Radio je osnovan 15. oktobra 2002. godine, a postavlja se pitanje zašto se jedan uspešan gradski radio koji ima 3 zaposlena odlučio na prodaju. Čitava situacija u privredi, kupovna moć građana kao i stanje u gradu odrazilo se prema rečima glavne odgovorne urednice Radija 014 Slavice Vujanac na sve medije u Valjevu. Onog trenutka kada smo shvatili da više ne možemo, da nemamo sredstava da inoviramo neke nove programe, da radimo neke nove stvari onako kako smo mi to radili svih ovih 12 godina, trudeći se da ispratimo i neke nove trendove kad je u pitanju radio program, na čemu smo zaista dosta insistirali u ovih 12 godina rada, onda smo shvatili da je bespredmetno da na ovaj način nastavimo rad i da ne bismo mogli ni u kom slučaju da sa ovim sredstvima kojima sada raspolažemo napravimo neki bolji program. To bi bilo negde možda stagniranje ili hod po nekoj ivici koji definitivno, dakle, nema nekog napretka. Mogli bismo da stagniramo ili da, ne znam, sačekamo 2016. 2015. za koju ni ne znamo sad kakva će biti. Može biti i gora nego što je ova, i ovo je možda prosto bilo jedno od boljih rešenja koje je pronađeno u tom trenutku kad smo na ovaj način razmišljali. Svi mediji u gradu u istom su finansijskom problemu i bez oporavka grada svi lokalni mediji će prema rečima glavne odgovorne urednice Radija 014 doći u situaciju da razmišljaju kako da nastave sa radom. I negde to se ogleda u tome da se prvo osipa broj zaposlenih. Mi vidimo da na medijskoj sceni u Valjevu jako dugo vremena nemamo neka nova imena, mladi ljudi koji završavaju novinarstvo dođu u Valjevo, prevedu neko kratko vreme u valjevskim medijima, shvativši da nema novca, brzo se okrenu i rade nešto sasvim drugo i nemaju, čini mi se, taj problem s tim da promene profesiju prosto, zato što su jako kratko vreme uopšte proveli u medijima. S obzirom na novu programsku šemu, zaposleni na dosadašnjem Radiju 014 sebe ne vide u novoj koncepciji. Pre svega sam novinar i jako dugo se bavim tim poslom, ne bih u godinama, to već zvuči zastrašujuće. Ja ću ostati na portalu Vamedia Info, pošto tu spremamo neke promene, izmene i javnost će u Valjevu vrlo brzo imati priliku da to vidi. Novi vlasnik, koliko je meni poznato, traži već nove ljude i to je potpuno drugačiji format i razumljivo je da mu treba sada druga vrsta voditelja. Mi sa ovog radija odlazimo, prosto prepustit ćemo, dakle, i tu frekvenciju. Radio bi trebao da zadrži ovo ime i poziciju koju ima i trenutno je u toku dobijanje saglasnosti od Republičke radiodifuzne agencije koja je nadležna za promenu vlasničke strukture u medijima uopšte u Srbiji. Za 12 godina u studiju Radija 014 gostovale su sve poznate ličnosti grada Valjeva, a sam radio bio je dugogodišnji organizator letnje basket lige na Studentu, različitih promocija kao i medijska podrška brojnih gradskih manifestacija i događaja. Također za svoj rad radio je osvojio brojna priznanja, zahvalnice i nagrade.